Obratite pažnju na nas. Savez za bezbednost saobraćaja grada Subotice. Domaći zadatak, zadatak za humanost, do 30. novembra. Fondacija Tijana Jurić pokrenula je novu humanitarnu akciju za pomoć oboljeloj deci za čije su lečenja neophodna velika novčana sredstva. Polovina sredstava namijenjena je za lečenje Martina Poše, druga polovina za lečenje Nine Spremović. Cena majice sa Tijaninim likom je 650 dinara i poručuje se pozivanjem broja 064-922-9753 ili pisanjem u inbox Facebook stranice Fondacija Tijana Jurić. Da pomognemo Martinu i Nini. Martin Poša, naš sugrađanin, ima 13 godina. Martin teško hoda, trpi strašne bolove, pije skupe i jake lekove. Martinu je potrebno da ode u Tursku na operaciju. Nina Spremović, 15 godina, učenica Arhitektonsko-tehničke škole u Beogradu. Nina boluje od retkog oblika leukemije, za čije lečenje neophodno presađivanje koštene srži u Rimu, Italija. Akciju pomoći vodi humanitarna organizacija Budi Human, a na internet sajtu budihuman.rs svakodnevno možete videti stanje sredstava pomoći. Svaki put kako se majica, svaka majica proda, mi ćemo smanjivati broj majica, povećavati broj novca, tako će biti sve do 30. novembra. Ja se iskreno nadam i apelujem na sve građane dobre volje zaista da nam pomognu. Utorak 13. oktobra iz Zvaniča su počela gradska sportska međuškolska takmičenja. Tada su u stolno-teniskoj hali STK Spartak održana gradska ekipna i pojedinačna takmičenja u stolnom tenisu. Evo rezultata. U prvom delu turnira osnovnih škola u obe kategorije učenika i učenica pobednik je škola Jovan Mikić. Dalji plasman kod učenika je. Na drugom mjestu je 10. oktobar, dok treće dele škole Zmaj i Ivan Milutinović. Kod učenice na drugom mjestu je škola Kizurištvan, na trećem škola Zmaj. Pojedinačni plasman, prvi Aleksandar Čokić, škola Jovan Mikić, drugi Stojan Leher Kiš, škola Zmaj i treće mjesto su podijelili Kosu Sić Davilj iz škole Ivan Goran Kovačić i Andrašić Luka iz škole Jovan Ivanović Zmaj. Pojedinačni plasman učenica, prva Sara Salonski, škola Jovan Mikić, druga Dunja Kašić iz Kizurištvan škole, a treće mjesto su podijelili Lucija Marošin iz škole Zmaj i Jelena Markov iz škole Miloš Crnjanski. Pored pomenutih učestvovali su još i škole Majšanski put, Kizurištvan, Hunjadi Janoš, Čantavir, Vladimir Nazor, Đurđin. U drugom delu srednjoškolci su ostvarili sljedeći plasman u ekipnom. Kategoriji učenika, prva je tehnička škola Ivan Sarić, druga Kostolanji Deže gimnazija i treće mjesto su podijelile Politehnička škola i školski centar Žarko Zrenjanin. U pojedinačnom prvak je Nikša Martinović iz ekonomske škole Bose Milićević, drugi je Bognar Bence, gimnazija Kostolanji Deže, dok su treće mjesto podijelili Uglješa Lukić iz Hemijsko-tehnološke i Aleksandar Radosavljević iz Tehničke škole. U kategoriji učenica prva je Hemijsko-tehnološka škola, dok pojedinačni plasman izgleda ovako. Prva Halas Ela iz ekonomske Bosa Milićević, druga Iva Toković iz Hemijsko-tehnološke škole, dok su treće mjesto podijelili Natalija Milinkov iz Hemijsko-tehnološke i Klaudija Čizmadija iz gimnazije Kostolanji Deže. Organizator Saveza školski sport Subotice bit će domaćin i okružnog takmičenja krajem oktobra, dok je republičko takmičenje za stolni tenis planirano u maju mjesecu u Vranju. Iduće nedelje gradska školska takmičenja nastavljaju se, futsal je na redu. Subotka az én városom. Szeretem a városomat, Szabadkát. Szabadkán sok szép épület, terület található. Ha Szabadka nevét meghallom, akkor a szép környezetre és a boldog emberekre gondolok. Persze azért itt sem olyan... Volim svoj grad Subotica. U Subotici se može naći puno lepih zgrada i prostora. Kada čujem ime Subotica, onda pomislim na lepu okolinu i na srećne ljude. Ali ni ovdje nije dobra situacija, jer su mnogi ostali bez posla i težak im je život, ali ovako su srećni zajedno. Ako se vratimo na zgrade, tu je gradska kuća kao jedna predivna zgrada posebnog stila, a to je mađarska secesija. Tamo se održavaju venčanja, ali najlepša prostorija je velika većnica. Kada idemo pored gradske kuće, uvijek se odmorimo ispred tu kod fontane. Sa razredom i sa roditeljima već smo bili i na Vidikovcu. Katedrala Svete Terezije meni je drago mjesto, pošto stanujem 2 minuta od katedrale i uvijek tamo idem na svetu misu.
Ova crkva je građena u stilu baroka i više puta su menjali građevinski plan izgradnje. Pred katedralom se nalazi park prepun cvećem, gde često dolazim sa biciklom samo da razmišljam. Sinagogu sad restauriraju jer je bilo u lošem stanju. Sinagoga ima više od 100 godina. Pored gradske kuće i sinagoge, zgrada Narodnog pozorišta bila je najznačajnija zgrada Subotice, a možda će i ponovo biti. Vanjski deo i unutrašnji raspored palate Rajhl pokazuje da je Rajhl dobro poznavao nove stilove u Evropi. Muzička škola u Subotici je najstarija muzička škola u zemlji. Ranije su predavanja trajala 4 godine. Prve 2 godine su bile za nižu, a druge 2 su bile za višu muzičku školu. Ovo je moj grad i preporučujem onima koji isto vole Suboticu kao ja. Subotica, moj grad. Koliko je ljudi moralo da strada da bismo slobodno šetali ulicama našeg grada? U sve patnje i muke, partizani ovog grada imali su isti san. U njihovim očima živeo je baš jedan ovakav dan. Dan kada je Subotica slobodna. Bili su jedinstveni i nepobedivi i za slobodu su se izborili. U slobodu su silno verovali i svoje živote žrtvovali. Osjećamo zahvalnost prema svima jer su verovali da sloboda nije nedostižna. Nema lepšeg dara od slobode ni boljeg osjećaja od pobede. I zato danas uživajmo u lepoti Subotice i njenim čarima od ranog jutra, slobodu zajedno čuvajmo i volimo i imajmo nadu u svako novo sutra. U standardne programe Američkog kutka možemo da ubrojimo časove konverzacije i Kids Club, znači časove engleskog za decu subotom. Časove konverzacije utorkom i četvrtkom. Utorkom za početnu grupu, četvrtkom za naprednu grupu i utorak i u četvrtak čas počinje u 5 sati. Za nastavu je zadužen naš student stažista. Ove godine je to Dejan Binder, pre njega je bio Roland Bicok, pre njega Adriana Stojanović. Uglavnom svake godine se student stažista menja kod nas. Za sledeću godinu mogu da najavim jednu seriju predavanja koja će da obuhvati obuku za MS Office programe, znači Word, Excel i PowerPoint. To će da traje prva 3 meseca naredne godine, znači januar, februar, mart će da idu predavanja o Office-u, a nakon toga u maju kreću predavanja o sajber bezbednosti, znači o bezbednosti na internetu, i za ta predavanja je zadužena naša članica i volonterka Milica Đekić. Učlanjenje u Američki kutak je besplatno i slobodno za sve, što se kaže, od 7 do 77. Učlanjenje je besplatno kao i svi programi u kutku. U Američkom kutku prilikom učlanjenja stičete pravo da iznajmite filmove na DVD-u, kojih imamo oko 400 komada, sve su originali. Časopise, kojih imamo 25 naslova, ima modnih, sportskih, muzičkih i tako, za svakog po nešto. I knjige. Knjige imamo blizu 4000 komada, sve od američkih autora. Radno vreme Američkog kutka je svaki radni dan od 7:30 do 8:30 uveče. Subotom radimo do 12:30, osim druge subote u mesecu. U Američkom kutku možete da pročitate novine, da sednete, pročitate novine, pročitate neku knjigu, sednete za računar. Svaki član ima pravo na besplatno korišćenje interneta 1 sat dnevno. Fondacija Tijana Jurić je proteklog leta 10. augusta zvanično postala član organizacije Amber Alert Evropa, koja se bavi potragom za nestalom decom na teritoriji cijele Evrope. Amber Alert prepoznatljiva je po jedinstvenom sistemu za uzbunjivanje koji se u jednoj zemlji pokreće nakon nestanka deteta ili maloletnog lica. Fotografija, opis kako je dete bilo obučeno u momentu nestanka,
mesto gde je posljednji put viđeno, emituje se u televizijskim i radio programima, objavljuje se na internet stranicama i ostalim kanalima za komunikaciju. Fondacija Tijana Jurić je pre ulaska u sistem Amber Alert Evropa već dala doprinos na polju bezbednosti nakon što je predlog za bržu reakciju policije u slučajima nestanka lica Skupština Srbije 16. jula usvojila kao Tijanin zakon. Moraju da se pokrenu mediji, mora da se pokrene država da se dete pronađe i zbog toga želimo da pokrenemo takav jedan sajt. Mjesec dana kasnije, Fondacija Tijana Jurić i Kancelarija za mladi Subotice potpisale su sredinom septembra sporazum o saradnji kojim su definisane zajedničke aktivnosti usmjerene na mlade. Dve organizacije u budućnosti će realizovati edukacije, informativne kampanje, projekte i obuke koji se tiču bezbednosti mladih, kulturne manifestacije i niz drugih aktivnosti. Razgovaralo se o tome, pošto se tek potpisio taj dokument, i razgovarali smo dakle o tome da realizujemo neke konkretnije aktivnosti gde mladi mogu da se uključe. Nama je zanimljivo da pravimo razgovore za mlade gde oni mogu dakle interaktivno da postavljaju pitanja drugim predstavnicama institucije koje se na neki način dakle bave bezbednosti mladih, dakle da li je to Ministarstvo unutrašnjih poslova i Centar za socijalni rad, dakle sve te institucije koje na neki način pokrivaju oblast bezbednosti mladih i u svom opisu posla rade, nama je važno da ih okupimo i da napravimo jedan interaktivni razgovor koji bi dakle omogućio mladima da što konkretnije informacije dobiju. Subotička medicinska škola je u proteklom periodu, odnosno kada je bio raspisan konkurs od strane Pokrajinskog sekretarijata za obrazovanje, upravu i propise i nacionalne manjine, aplicirala i odobrena su nam sredstva za realizaciju jednog programa pod naslovom Upotreba je gadžeta u nastavi i učenju, a pod naslov je I love Dropbox. Povod je bio u stvari moj jednogodišnji rad, odnosno iskustvo koje sam realizovala tokom protekle školske godine sa prvim razredom fizioterapeutskih tehničara. Oni su ovde upravo prisutni, tako da će moći svoja zapažanja i iskustva o prethodnoj školskoj godini da vam i kažu. A tokom ovog projekta ja planiram da pozovem kolege iz srednjih škola, upravo naše esnavsko udruženje fizioterapeuta iz medicinske srednje škole iz Sremske Mitrovice i Sombora, verovatno i Novi Sad, da upravo svoja znanja i iskustva prenesem na moje kolege, zato što smatram da je i meni, a i učenicima ovaj vid rada značajno olakšao sam nastavni proces i prosto smo u toku svih ovih novih tehnoloških inovacija. Pod e-gadžetima od upotrebe računara, zatim videobimova, kompjuterskih softverskih programa sa interneta koje skidamo, kao što su Anatomy Expert, pa potom Netarov Atlas. Sve su nam to stvari koje su nam značajno omogućile i olakšale jedan kvalitetniji rad, jer kada se nešto i vizuelno predstavi, mislim da đaci mnogo bolje pamte, mnogo bolje uče. A meni je olakšao rad iz jednog razloga što sam samo u septembru pustila jedan link vezan za moj Dropbox, to je taj takozvani Eli Cloud sistem, i jednostavno, tokom cijele školske godine, kako je nastavni proces odmicao, ja sam sve nastavne lekcije postavljala u Dropbox i svaki đak je nakon odlaska kući u vreme kada on poželi mogao da te dokumente downloaduje i da ih ima dostupne. Ono što je jako dobro, pošto se sinhronizuju svi ti podaci, deca mogu i da koriste svoje pametne telefone, tako da su im lekcije bukvalno dostupne 24 časa i nadam se da će upravo računarsku opremu koristiti telefone i u svrhu učenja, ne samo u svrhu zabave. Kako prate Facebook u toku dana, tako mogu da prate jeli i određene lekcije. Dete, ako je izostalo sa nastave, vrlo lako može da nađe u Dropboxu taj nastavni materijal. Snimali smo i na časovima vežbi, recimo transfere pacijenata, hod sa štakama, i sve su to kratki videozapisi koji su sasvim dovoljno da dete kada ode kući se podseti i posle par meseci uvek mu je na raspolaganju taj nastavni materijal. Kaži mi, kako se ti to primenjaš? Pa kada dođemo na čas, naravno tamo nam se projektuje prezentacije i svi videozapisi koji su potrebni za taj čas. Posle časa profesorica nam to stavi link u Dropbox i mi kada dođemo kući ili odmah na času možemo da skinemo to u svoj Dropbox. E sad, ja imam tu kod sebe
Dropbox, mogu da vam pokažem kako to funkcioniše. Potrebno je da instaliramo aplikaciju Dropbox na svoj telefon, tako da bi mogli da uđemo u nju. Onda uđemo u folder zdravstvena nega i ovdje imamo sve potrebne nastavne planove i časno što smo radili na časovima. Evo sad ja ću ući u jedan program. Tu imamo PowerPoint prezentaciju o dekubitusu. Imamo o nastanku dekubitusa i o tome kako se leči. Također imamo i o raznim drugim lekcijama što smo radili. Ova aplikacija je veoma pomogla u mom učenju zato što mogla sam više da pratim na časovima profesoricu kako ona priča i njene neke primere i kada sam došla kući veoma lako sam mogla da uđem na taj link što nam je ona poslala i samo jednostavno da ponovim i da učim za kontrolni. Osim tih linkova za tu prezentaciju u PowerPointu, dobili smo mnoge fajlove u Wordu ili neke linkove za neke videe, posebno zavisi od teme. Također smo snimali na časovima nege i rehabilitacije, transfer pacijenata. Te videe mi smo dobili u taj Dropbox i mogli smo da ih pogledamo ako nam nešto nije bilo jasno. Ako je neko hteo da nauči nešto više, dobili smo taj link, za primjer, za donaciju organa. Ako je neko to hteo, mogao je da pročita. Učinjivo je na tom i nam je pomoglo korištenje Netarovog atlasa. Sad ću vam pokažem kako se to koristi. Ovdje možemo da izaberemo, na primjer, mišiće. I onda izaberemo kog dela tela hoćemo mišiće, na primjer stomaka. I sad nađemo prednju stranu. Ovako to izgleda. Možemo da nađemo još neke. I da dodamo. Ili bilo kog drugog tela, dela tela. Hemijsko-tehnološka škola iz Subotice ovog leta od 5. do 11. jula bila domaćin programa komunikacije između kultura u Karpatskom regionu u okviru jednog letnjeg kampa, gde smo ugostili 28 učenika iz 6 zemalja, odnosno 8 škola. Ovaj program je počeo 2001. godine i obuhvata 8 škola iz celog Karpatskog regiona i to dvojezičnu srednju školu iz Lendave iz Slovenije, gimnaziju iz Filakova iz Slovačke, gimnaziju iz Beregova iz Ukrajine, gimnaziju iz Šepši Senđerđa iz Rumunije, 3 srednje škole iz Mađarske, to je gimnazija i srednja stručna škola iz Budajerša, zatim gimnazija iz Miškolca i jedna srednja stručna škola iz Hajdunanaša, takođe i naša škola iz Srbije, Hemijsko-tehnološka škola. Taj letnji kamp ove godine smo organizovali mi i to na Šupljaku u dvorištu osnovne škole Miroslav Antić Sapalića. Tu smo smestili učenike u dvorištu škole pored Ludoškog jezera, bili su u šatorima, imali smo 28 učenika iz raznih gradova, odnosno 8 nastavnika, profesora koji su ih pratili. Tokom ovog letnjeg kampa učenici su prisustvovali raznim programima. Prvog dana su se upoznali kroz razne igre, sportske igre, društvene i tako dalje. Zatim bili smo na kupanju u Bačkoj Topoli na jezeru, pošto je bilo leto i bilo veoma vruće. Zatim bili smo u Beogradu, bili smo na Kalemegdanu, u centru Beograda opišli, posetili smo Novi Sad, Petrovaradin, posetili smo normalno Suboticu, gradsku kuću gde su nas primili iz gradske uprave, zatim
Posetili smo Palić, posetili smo Zološki vrt, znači imali smo bogat program. Učenici su tokom ove nedelje, pored toga što su sve ovo pogledali i učestvovali u programima, pripremili i mali programčić sa kojim su se predstavili. To su bile mešovite grupe iz raznih gradova, učenici, i na kraju su se predstavili poslednje večeri. Imali smo jedno druženje gde su oni predstavili svoj mali program što su pripremili tokom nedelje. Házi feladat. Lecke emberségből. November 30-áig. A Tijana Jurić Alapítvány új humanitárius akciót kezdeményezett, amely keretében olyan beteg gyermekeken segít, akiknek gyógyítására jelentős anyagi támogatásra van szükség. A mostani befolyt összeg felét Pósa Martin kezelésére szánják, míg a másik részét Nina Spremovic gyógykezelésére ajánlják fel. Vásároljon Tijana Jurić arcképével ellátott pólót, és már is segített. A póló ára 650 dinár. Megrendelhető a 064 922 97 53-as telefonszámon, illetve a Facebookon, a Fondácia Tijana Jurić oldalon. Segítsünk Martinon és Ninán. Pósa Martin 13 éves szabadkai kisfiú. Nehezen jár és betegségéből adódóan mérhetetlen fájdalommal éli mindennapjait. Erős és drága gyógyszereket szed. Törökországban tudnák megműteni. Nina Spremovic 15 éves. Építészetet tanul Belgrádban. A leukémia ritka fajtája támadta meg szervezetét. Csak csontvelő átültetéssel tudnának segíteni rajta. A műtétet Olaszországban, Rómában végeznék. A jótékonysági akcióba a Budi Humán Légy Jótékony nevű segítőszervezet is bekapcsolódott, amely a budihuman.rs honlapon naponta beszámol a befolyt összeg állásáról. Svaki put kako se majica, svaka majica proda, mi ćemo smanjivati broj majica, povećavati broj novca, tako će biti sve do 30. novembra. Ja se iskreno nadam i apelujem na sve građane dobre volje zaista da nam pomognu. Szabadka város közlekedés biztonsági tanácsa.